И позже геймеры, добродавший мой новый геймплей. И люди, погодите, что данас играмо. Данас играмо Майнкрафт. Многие сте меня питали, ово, да играм ту игрицу. И мене ми се допада, као что видите, ми имамо две сребрне рибе и едно паука. Добро, где онай вилличер, что сам га створил? Сигурно е наполе. Не! Сам ми треба нова врата. Врата. Као што знате, много нисам желао ову игрицу, али због вас сам урадио. И зато желим много лайкова, то да вам кажу. Шалим се. Играт ћемо ми још ову игрицу. Оставите лайк и коментар ако желите другу епизоду Майнкрафта. И то е тај вилличер, лудак, ја ћу га зовем Бобан. Веј сам му дао име. И сад продаје месо. Он је месар. Добро. Нисам знао да сам створио месара, сам може да прави месо. О, да, и дал сам њему име, он се зове Спарки. Йео. Ајдемо Спарки. Спарки, где си? Нема ми побеќи поново. Јеси чуо? Много си сладок, то мога да ти кажа. Ајде, уđи. Уđи. Ајде. Ајде, мајмуне. What the fuck, неће уђи. Ајде, уђи, ајде, ајде. Ко шиша Бобан. Спарки, ко шиша Бобан, и ја сам поново... ...сам врата поломио. Сигурно знате Майнкрафт, то је истина. Пошто, као што видите, изгледам женско, али не брините, сад ћу да ставим крипера у главу. Глава. Ево је. Сад сам маскирани крипер. Йео, йео. И што видите, ми не играм преживљавање, не играм преживљавање зато што мрзим преживљавање превише досадно. И нећу ни да играм екстремно, ако добијем много лайкова, ако стигнемо око 100 лайкова, онда ћу урадити преживљавање, можда. Видет ћемо. Нема ништа ново овде. Сад ћемо мало да изађемо наполје, Спарки, ти остани унутра. Иди со мной. Ајде, пошто си изашо, пошто си тео сигурно. Лен што го је на ништа не радиш. Pođi sa mnom.